Osijek je u drugoj poziciji, odnosno Zekić je u drugoj poziciji, jel? Ali dobro, ja sam mu i rekao kad je taj dan i dva čekao da dobije dozvolu, slobodne papire tamo, da nije normalno što se vraća u Osijek i još uvijek stojim kod toga. Zašto? Pa zato što je to pretežak posao. Kao što sam rekao i Jakireviću da nije normalno što dolazi u Dinamo, zato što je pretežak posao. Pretežak je posao zahvaljujući greškama koje su napravljene prije.